Desce. Estrada, isto é castigo. Malta, me acolho. Só zdravstvo. Myslím, že si nočne vrátil chuť. Prevrnuli smo sve što može se prevrnuti. Mali je jednostavno ispario. Katakombe, lavirinti. Ali Beograd je prepun hodnika, podruma, domaca. Ko je ovo? Pa mali Rajko. Opet se dešava. Taj blok ne postoji. Nikad nije izgrađen. Gdje mogu ga naći? Pa ne nađeš ti malog Rajka. Mali Rajko nađe tebe. Ja ću vratiti Rasku i ti ne možeš da me sprečiš. Svi koji su nestali, jedno i tamo. Gde tamo? Blok 27.